I pozdrav YouTube, vi ste na kanalu Kalu Games i s vama je Luka nakon dužeg vremena i danas ćemo igrati Escape, isto epizodu ja mislim 6, nisam više ni siguran koja je epizoda. Ali recimo da je 6. Užalao sam se malo snimanja, bio sam na planini. Nisam išao u školu, to je najvažnije. I sada crkavam od kontrolnih. Ali pored toga ja ću snimam. Sad idemo valjda i jedemo. Nisam više ni siguran, zaboravio sam od kad nisam bio tu. Provjerim samo ko šta prodaje. Imam 99 coinsa što je predobro. Dobro. Kamion kao i uvek. Da vidim, o super stojim sa stvarčicama. I sad mi se baš snima. Vidjet ću i da krenem neke druge igrice da snimam. I valjda ću zamenim Need for Speed World. Ali sve u svoje vreme. Nisam zaboravio kako se radi koji posao, jer je to bilo samo nedelju dana. Kako dobijam uvijek dva ista? Još otprilike 4 ili 5 stvarčica. I ovaj dan ću sada snimam normalno, a za sljedeći ću pustim speedrun. Znači jer mi je malo glupo da samo gledate kako je ovo pravim i sve to, pa ću jedan dan da pustim speedrun. Vidim da sam preterao, ali ne veze. Nema ničega lošeg u tome. Vidim šta sve imam ovdje. Ajde vidim ako neko ima quest. Ti prodaješ. Aj malo ću treniram pa dok mi se oporavlja snaga ja ću da gledam za quest. Do 10 ću da radim pa će bude preterano ako nastavim. Znači evo dovoljno je. I ko ima quest za mene? Policajac. Niko nema quest. Zanimljivo. Neću ja napolje. Sada vežbamo. Ja ću malo da trčkaram. I onako neće puno da vremena ostane za vežbanje. Znači to je samo sat vremena u igrici.
To je 1 minut. Znači ovdje je 1 minut 1 sekunda. To jest 1 sekunda 1 minut u igrici. Sada je free period. Ja bi mogu da vidim kako stojim. Super. Znači neću čak ni da idem da se odmaram. Sad ću samo da razgledam malo. Ja mislio da neko traži questa, a to je trava. Ovaj bottle of medicine, ja mislim da sam to bio stavio za slučaj ako me nešto napadne. Mislim, ali nisam siguran da li dobro mislim. Sad ću da se oporavim pa idem opet da vežbam. Aj srca malo. Znači imam 44 srca. Sada 45 valjda za 2. Evo ga 45. Četrdeset šest. Četrdeset sedam. Četrdeset osam. To je sasvim dovoljno. Mislim, meni je dovoljno i na primjer da imam 21. Taj jedan je vredan jer na primjer da vas pucaju pištoljom, vi biste ostali, izgubili biste 20 health i ostao bi vam taj jedan. I ja mogu taman da popijem ovaj bottle of medicine i izlečim se. Opet radim. Ja zaboravio sam ovo da spustim. Čim nabavim onu ladeću od policajca, ja ću da krenem da probam kako se zove. Nabavit ću prvo ovu čarapu i ima da napravimo oružje jako. Što ja mogu da naciljam papir ovaj. Dovoljno je ovoliko. Znači imam veoma dosta coinca. I sada nemam šta da radim. Zato idem da trčim. Trčite na Q i E i isto tako i dižete tegove. Ako ste zaboravili da vam kažem samo.
Da vidim ja samo koliko imam ovoga spida. Radit ću još 95 jednom sakupim pa ću prekinem. Ako imam vremena toliko. Ja mislim da još 1 sat ostaje. Ne, evo ga. Ajde, valjda imam do 24 i imam. Trči. Stigo sam. Da vidim sad koliko speeda ja imam. Speed mi je 91, snaga 94, inteligencija 94, to je sasvim dovoljno. I više nego dovoljno. Rope, rope, hammer, hammer. Razor blades. Više nemam što da radim. I znači posle ovoga kad zaspim ja ću pustim speedrun. Kome će pregledaju sobe, čop čop. Neće meni, a nije ni važno pošto nemam neke crvene stvari. I znači ljudi sad ću ja da ubrzam klip. Pause.
I ništa ljudi, to bi bilo to od ove epizode Escapista. Ja sam se sad vratio sa dugog odmora, malo dužega, predugačak. Ako vam svidjela epizoda, ostavite like, share, subscribe, link od igrice će biti u descriptionu. I vidimo u sljedećoj epizodi. Poz!